gospođo Ignjatović, kakva su vaše iskustva kada je boravak u Beogradu u pitanju? Po moje iskustva, pre svega, se najviše zasnivaju na tome da bi ja trebalo, kao i svaki profesor stranog jezika, da budem ona spona između naše škole i Evrope, što se nadam desilo. Generalno sam zadovoljna, mogu da se nadovežem samo na reči svog kolege, da su impresije, znači, svih onih koji su bili predstavnici Evropske unije bili zaista na nivou, pa čak možda i iznad mojih nekih ličnih očekivanja. Takođe mogu da naglasim, znači, da smo za vrlo kratko vreme u suštini postigli zaista visoke rezultate. Mislim da je ta neka nova garnitura koja je krenula u našoj školi, pomlađeni kadar i tako dalje, doprinala dosta tome da generalno taj entuzijazam bude sve primetniji. Ono što mi se recimo dopalo i što je meni lično, da kažem, značilo kao prevodiocu, znači koji ima u stvari kao profesor takvu ulogu, jeste što sam na neki način iz svog aspekta gledano uspela da oživim prezentaciju koju je, da kažem, direktorka sačinila pre toga, što se, da kažem, u tom prostoru, znači u kome smo se našli sa maltene čitavom Evropom, desilo da reakcije, znači, svih tih članova budu takve da prosto od nekih 15 minuta koje smo možda imali za neku preskonferenciju dobijemo na značaju i da to postane nekih sat vremena. Pitanja, kao što već i rekao kolega, bila su zaista precizirana, znači direktna, upućena tačno onome, da kažem, na što su se u stvari odnosila, generalno, znači odnosila na to horizontalno učenje i tako dalje. Ja u tom nekom procesu, pošto jesam u tom timu, mogu samo da kažem da generalno mi imamo čitav taj proces horizontalnog učenja ovde u školi i da je možda neka novina to da bi trebalo proširiti to horizontalno učenje između naših pirotskih škola, pa možda čak u tom koraku, da kažem, otići i dalje. To znači da mogu i zemlje Evrope da ponauče nešto od nas, iako su možda oni napredniji, je li tako? Pa ja ne bih možda rekla da su oni napredniji u nekom smislu generalizovano. Verovatno je sistem omogućio takav način edukacije da prosto imaš osjećaj da je neko napredniji od tebe. Generalno, ja sam imala već tih iskustava u Norveškoj, znači bila sam deo twinning projekta ranijih godina. Mogu reći komotno da moji učenici koji su, da kažem, tada bili članovi tima su znatno napredniji od dece ove Evrope. Međutim, generalno gledano, nama nedostaje ta praksa, nedostaje nam, znači, neka velika promena u sistemu koja bi, da kažem, dala nastavniku ili direktoru škole to neko pravo da odlučuje o tome na koji će se način edukovati deca, da li ćemo nešto menjati, koliko često, znači kakav će biti tempo i tako dalje. U svakom slučaju očekujem da će se nakon ovog projekta, pošto je ovo tek početak jedne saradnje, mnogo toga promeniti. Vrlo mi je drago da su i oni u nekom svom ekspozeu u suštini rekli da su imali dosta toga da nauče i od nas. Generalno smo i mi naučili od njih. I takođe mi je vrlo drago što smo odmah na startu bukvalno bili bombardovani ponudama za neku buduću saradnju. Znači, prva, da kažem, ponuda je krenula od Belgije. Imamo ponudu, znači, za saradnju sa školom u Antverpenu, što je velika čast, svakako, s obzirom da mi dolazimo iz jednog malog grada. Druga stvar, takođe, koleginica iz Atine, koja je inače bila direktor te škole, je takođe izrazila svoju želju, znači, za nekom saradnjom, i verujem da će kasnije, znači preko mailova, putem Skype konferencije i tako dalje, koje ja generalno kasnije pokrećem sa decom, pošto predam engleski jezik, očekujem da će tek uslediti pozivi. Mislim da je direktorka i uopšte da je čitav tim odradio zaista veliki posao. Evo, neki prvi korak saradnje jeste upravo što, da kažem, zaduženo lice za izradu, znači, logo za narednu školsku godinu, znači 2018. U okviru Evropskog dana jezika je upravo Belgijanac,
Ja planiram, znači, sa učenicima petog i sedmog razreda jednu radionicu, znači možda kreativnu, više nego englesku, ali generalno radit ćemo logo koji će biti znak za čitavu Evropu ukoliko neko od nas uspe da dobije nagradu. Tako da je to za mene izuzetna čast i veliki korak, i korak za moju školu i za sve prisutne.